Dobar dan, ko je gazda ovdje? Dobar dan, ja sam Altan Crnišanin, izvoli. Šefe, ko ti je najviše ovdje od 300 ćevapa? Rekord 2007. 53 ćevapa. 53? Ajmo ovako, napravi mi 153, ali tamo ispred se bilja da svi vide da ću ja to otresti. Ako pojedem, ne plaćam ništa. Pošta, evo luk, ako pojedeš, sve plaćam. Viljuška i čevap, ne treba nama viljuška upasti. Izvinite što vas uredio. Crmo da je sve uvijek. Pa šta je ova, tri, mučim se. Zašto nisi pojao papriku? Pa jel ti ja lično nakon?